Ferid, scazzo. Akcija! Ti si kriv, brate, ođe što si me doveo, znaš. Joj, Bože, joj, šta on? Šta? Mačno mi ruke. Doveo? Što si me tu doveo? Bolje ti je čuti. Neću da čuti. Smiri se, bolje ti je čuti. Neću da čuti. Što si me tu doveo? Joj. Vrati se ovamo, što si me tu doveo? Reci mi. Smiri se, smiri se. Zašto si me ođe doveo? Smiri mi se, makni mi ruke. Neću da ti se smirim. Makni mi ruke. Trebao si me da mi kažeš zašto si me u osnovu ođe dolje. Pušti mi ruke dolje. Vidi gdje si me dolje. Pušti mi ruke dolje, ne mogu da mi se obraćaš. Boriš ti bi. Okej, ja sam kriv. Ja sam kriv. I što ne priznaš? Ja sam kriv, ali smiri se, smiri se. Sve će u redu biti. Kako? Sve će u redu. Kako će da budu u redu? Sve će u redu. Neće da budu. Ja sam smiren, smiri se i ti. Ako si ti smiren, ja neću da budem. Hoću da idem kući i na sranje ođe. Kraj, čuo. Hoćemo sranje da napravim ođe. Ja sam ti rekao, hoću kući, kako si me doveo da me vraćaš? Okej, ići ćemo kući, smiri se. Neću da se smirim. I kraj, neću da se smirim.